što se kupu UEFA tiče, naša Crvena zvezda je se zaista obrukala, ispavši od kiparskog Apoela, koji je, uzgled budi rečeno, sada i rival Partizanu u trećem krugu kvalifikacija. I nemoj niko da se zavarava sa tim da će Partizan lako da izađe na kraj sa Kipranima. Ako se to desi, da se pocene Kiprani, koji već imaju neki fudbalski renome, može se i Partizanu vrlo lako desiti da prođe kao i Zvezda, to jest da ispadne. A onda će to biti katastrofa na katastrofama. Jer, moram reći to, da Partizan je imao Smokta Murtarija 88. a i Zvezda ga je imala sada 2009. I pravo rečeno, Zvezda i u tom meču, u revanšu, i nije zaslužila da prođe dalje. Prvo, priznat je pogodak, priznat je gol koji i nije bio gol, jer lopta nije ušla u gol, nego je pala ispred linije. Bilo je 2-2, u produžetke smo poveli 3-2, ali pravda uvek stiže. Stigla je i Zvezdu. Jer nismo tada zaista zaslužili da prođemo dalje. Hvala.